Bivši zadrugar Lazar Čolić Zola odlučio je da progovori o raskidu njegove bivše devojke Miljane Kulić i Nenada Macanovića Bebice. Čolić je priznao da li je u kontaktu sa njima. Prvo je komentarisao raskid Bebice i Miljane pa priznao da li je krah ga njihove ljubavi iznenadio. Ni najmanje, pa vratite klipove i vidite šta sam ja govorio. Ceo scenario se izdešavao. Ja sam rekao da će ih on nasamariti. Bilo je pitanje dana kada će da se desi sve to, mada ja njega ne krivim stvarno, pa i one su i mene nasamarile, nema koga nisu, tako da vraća se sve. Marija je neko ko nema trunke zahvalnosti, ona je ološ, koliko je tog Bebicu dizala u nebesa, a šta sada sve o njemu iznosi. Ja sam rekao da će to da se desi. Ja nisam Bebica i neću da iznosim sve i više od onog što sam rekao, govorio je bivši učesnik zadruge, pa priznao da li ga je Macanović kontaktirao. Ma šta ima da se ja čujem sa njim, molim te. Nisam niti ću. Briga me, neka vodi svoju bitku. Ja kada sam rekao da će da bude, on se tada kleo u Mariju. Imao je viši cilj. Meni je ovo sad smešno. Ko zna šta ćemo da čujemo sve još? Ko serija neka? Bebica tek sad govori kako je Marija loša, kako je Miljana pod njenom kontrolom. A bio si tamo 2 godine. Kako sad tek loša? To vam govori i o njemu. Ja od starta pričam ko je Marija.